Ти возя його, Хрс. Ти його возя. Thank you.
Kaj sad ja moram voj? A, u kurac. Mogu ja disat za vratom? Naravno. Gledao sam ih, dobre su. Mislim, dobre su u smislu da ima mesa na njima. A ne, pak. Ček, gdje je staza? Riba. Gore je staza, je. Tu je staza. Pa di? Tu. Ajde, evo. Pa zarasno je što bi da jelite. Kao ja vas volim, a? Aha, oni su stali tamo. To je to. To je to, ja.